Žiča, dobro večer, dobro mi došla. Dobro večer, bolje ti našla. Izgledaš nikad bolje. Hvala ti, takođe. Hvala i tebe. Reci mi, što se dešava kod tebe ovih dana? Negde svašta se piše po portalima. Žiča se vratila na fakultet, daje ispite, završava muzičku akademiju. Jeste, tačno. Šta se dešava? Sve to što si rekao je tačno. To su neke aktuelnosti sada trenutno. Eto, vratila sam se iz Amerike sa turneje sa mojim dragim ocem. Bilo nam je fenomenalno, onda su me sačekali obaveze oko fakulteta. Planiram evo uskoro to da završim, se nadam do juna da će biti gotovo. Će biti mahanje, znači tim da ću se zaposlim. Mislim, sa fakultetom valjda bi trebalo negdje da se zaposlim. Tako da, eto, nadam se da će nešto biti. Čekaj, sad je bio januarski rok, dala si koliko ispita? Dala sam 4 ili 5, tako nešto. Kako uspevaš da pored pevanja, pored muzičke karijere učiš i za... Pa zato što je to materija koju ja već poznajem. Mm-hmm. Ja sam studirala već bila pa sam pauzirala. Tako da je to materija koju ja već poznajem i muzika je u pitanju, tako da meni to ništa nije teško. I što kažu profesori kada te vide, nekako sopstveno si javna ličnost, da si na TV-u, imaš za sebe hitove, pesme, evo i američke turneje i sad doći na fak, završavaš i pitaš, što ti kažu profesori? Pa vidi, znaš kako ti kažem, to su uglavnom ljudi koji se bave totalno, oni se ne bave estradom, oni se bave klasičnom muzikom. Znaš, mm-hmm. Rijetko ko tu je onako baš da znaju, na primjer, narodnjake. To je eventualno možda ovi koji su u Sokoju, znaš. E, onda oni između sebe se ono poznaju, autori, kompozitori i ostalo. Mm-hmm. Ali oni sad nešto prate puno estradu, ne. Tako da... možda me po neki mlađi, na primjer, ono, profesor ono poznaje, zna, upućen je i ostalo, ali ne sad ono, neki tipu, neka starija generacija. Mislim da to njih apsolutno ne interesuje. Ili zapevaš ono, neku pesmu? Ma kako da ne. Pevaljka novu peva. Ma kako? Najnovija pesma. Dekolte guram pa. Dobro, što ti kaže otac, supravo da je ovo muzičke obrazovanje, da. Možda naj... obrazovanijih u našoj zemlji. Pa, kad ja budem završila, neće biti. Aha. Preuzimaš titulu. Preuzimam ja tu titulu, da. Jesi upotražila nekad možda pomoć? Vezano za fakultet, ne. On je meni tražio pomoć jer on meni kaže, ajde mi molite, kaže, nađi tamo kako ovo ide stručno i ostalo. I onda ja ono, to krenem da bunarim po knjigama. Ali što se tiče stručne pomoći u smislu mog konkretnog bitisanja u studiju, on je tu, naravno. Tu je on za mene najbolje. I znači, kad možemo očekivati diplomu? Na leto? Pa evo ja kažem jun ili septembar, ali ja posle planiram da upišem i master, tako da idem do doktora. Mm-hmm. Čekaj, hoćeš se zaposliti negdje? Ja vidiš tebe kao profesorku, na primjer, na fakultetu? Ne bi na fakultetu, zato što mislim da to stvarno, ono, ne vjerujem da bi mogla to da, da ispratim, pogotovo ne sa ovom kapicom i ovim stylingom. Ali, na primjer, neka muzička škola, ne znam, možda privatno nešto, možda nešto svoje da imam. I to, znači, možda, na primjer, ti uzmem posao da se zaposli u nekoj televiziji. ima dosta sad ljudi koji su bili u realitiju, pa su postali novinari, voditelji. Ne na takav način. Znači, zašto da ne? Znači, ja smatram da stvarno neko ko se razume u svoj posao i ko ima završenu neku školu za to, mislim da svako treba u ovoj državi dobije taj posao, ne da se bavi nekim drugim stvarima. Naprimjer, ja imam konkretno mog kolegu koji je završio muzičku akademiju, bio zaposlen u privatnoj školi, dobio otkaz zbog korone i zaposlio se kao snimatelj. Znači, ne radi apsolutno u svojoj struci. Za mene je to strašno. Da. I ja mislim da vi treba time da se pozabavim. Čekaj, koliko se zarađuje sad od pevanja? Jesu možda spale cene, inflacija je... Ne, pa zbog toga nekako grabiš ka toj diplomi. Cene su otišle gore. Otišle su gore, cene nastupa. Otišle su gore. Pa kao i hleb. Što je poskupio tako i muzičarski isto. Hleb je poskupeo, šta da radimo, takva je situacija. Dobro, reci mi kako je bilo u Americi. Ovo je, ako se ne varam, treći put, treća turneja. Ovo je treća turneja, da, a bila je među vremenu jedna svadba, znaš. Aha. Ja svaki put, svaki pečat brojim kad idem u Ameriku. Čekaj, što si na svadbu privatno ili si išla? Ne, sad smo išli turneju, smo radili. Obišli smo baš dosta gradova. Bilo je zaista fenomenalno i mnogo volim da idem tamo. Mnogo volim naše ljude gore, prvenstveno volim i Amerikance gore kakvi su,
Volim restorane, volim da obilazim shopping molove, volim da obilazim, svaki grad je nekako poseban, svaka država mi je tamo posebna. Tako da volim ono stvarno da odem. I Dragan ono kuka, kao ja hoću kuće ovo ono, ali kad krene kući kao ja, kao naš ono, opet mu je ono. Ja idem s tobom u shopping. Ja idem s tobom u shopping. Evo ako izgleda naš shopping. Slušaj ovako, danas idemo znači u Macy's, ja kupujem prsluk, jaknu, posle idemo ti završavaš tebi treba. Ja kažem, važi tata. 3 sata ili 4 ostanemo kod jakni i prsluka i to da on to proba sve. Ja kažem, ajde sad ja. Kaže on, ja ne mogu više. Ja sam gladan, ja ne mogu više. Tako da onda meni kaže, ajde idi drugi dan sama kao pa ti gledaj. Tako da zajedno ne šopingujemo. Ja njemu pomažem kad je šoping u pitanju, on meni ne. Je li on bar da karticu? Ne. Ne, svako ne, svoje, znači tamo računa plaća. Tamo je bukvalno, ovo je tvoje, ovo je moje. Tako smo podeljeni smo skroz. Čekaj, ispričaj malo koliko izgledate turneje u Americi, isto kao i kod nas na Balkanu ili koliko vas ide opšte odavde? Pa vidi, mi smo sada išli, konkretno sa nama je išao još jedan pevač iz Bosne koji je bio u takmičenju. Mm-hmm. Ovaj bio je tatin kandidat, reći ću Sanel Smolo. Znaš kako, oni tamo ljudi organizuju, naprimjer kao uzimaju se one sale, znači tu uvek dođe veća ta količina ljudi, to ljudi koji, znači strada koja radi tu turneju zna kako se to organizuje. Mm-hmm. I uzimaju se, ide se na valjda ulaznice ili kako već neko ide na fiksno, dogovoreno i ostalo, znači. Ali oni uglavnom to tako lepo organizuju da to sve uvijek bude puno, barem nama. Ja znam da ima ljudi, onima kojima puknu turneje, prosto ne dođu ljudi. Sad, mm-hmm. to može da bude ili popularnost nečija ili može da bude loša organizacija. Eto, tako da sad mi ne možemo da zalazimo sad u te detalje kao ne volite narod. Ne mora mm-hmm. to da znači. Ono, može sam da bude loš organizator u pitanju i to je to. Dobro, isto večer nastupate ti i... Svi smo tu na isto, znači ekipa, da. Cijela ekipa, svi zajedno, ono, ko cirkus. I čekaj, ko počinje večer? Ti sa tvojim pesmama? Ja. Ja smatram da ja treba da počnem večer zato što je Dragan tu najveća zvezda i onda ja njega najavim, ja sad će moj tata. I onda meni jednom momentu rekao, aj molim te, nemoj više me najavljaš kao svog tatu, nego reci Draga Bosanac. Ja kažem, že nemoj više da me tataš. Ja kažem, dobro, neću više da te tatam. I onda se je počela nažalno od smeha. Kre, Dragan Stojković, Bosanac za vas. Nije mi prirodno. Ono meni prirodno kaže, sad moj tata ide. Znači, i onda naravno ide Smolo. Ima tu svega, ima tu i pop, rock, narodnjaci, sevdalinke. Za svakoga ponešta. Znači, ono, tako da okupiram onako jedno večer onako lepom muzikom i to je to. Ja potrošiš taj novac tamo dok si u Americi po shopping mallovima ili nešto vratiš kući? Ja bih sve potrošila, veruj mi. Sve bih potrošila, ali je tu Dragan. Mislim, ne mogu sad stvarno. Ono, bip, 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 to je bipovanja koliko hoćeš, znaš, tako dobro. Da. Reci mi, je li bitno da sad pevačica ima Chanel torbu, Louis Vuitton, negdje sve više po emisijama ono, vidim brendirane stvari i marke i kao da se to ističe da mora da bude tako? Da. Ili imam pogrešno mišljenje, možda pogrešno? Ne, ja iskreno, ja sam više pobornik onoga da... imam svog ličnog dizajnera koji meni može da napravi ono što ja želim. Sad imati Louis Vuitton torbu, Chanel, ok, to je stvar prestiža i to je stvar onoga ko se stvarno razume ono, u to i ko zna šta uzima. Mislim da kod nas je to više ono, sad ću da se slikam s ovim. Aha. Da, znaš, to se meni čini. Da se vidi da ja to imam i da ljudi misle da ja zarađujem ne znam koliko i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da to je totalno nevažna, ono, nevažna stvar. Ja, na primjer, ne patim od toga. Ja ako vidim da se meni stvarno dopadne neka Chanel torba, ja ću kupiti što se ona meni svidjela, a ne zato što je to Chanel.
Upravo to, da. I to je to. Znači, meni je Dragan rekao, uzmi glupačo jedna ovaj Chanelov parfum, ne znam kam, ali ne sviđa mi se kako miriše, razumiješ, ali to je to. Znači, ja ću kupim Versace parfum, neću kupiti, evo, ja trenutno imam Chanel, okej, okay. Imam Chanel na sebi, ali to što mi se taj parfum dopao, ja sam ušla i krenula polako, miris po miris. A meni on govori, kaže, uzmi ovaj, neću, ne sviđa mi se. Je bi se preudala za Balkanca ili Amerikanca? Naravno, za našeg čoveka, ako živi tamo. ne, ja jako volim i našu zemlju, jako volim ovdje što živim, znaš, da ne kažu neki kako ti se ne sviđa, idi, ne, drugde, ne, ovo je moja zemlja, ja ću ovdje ostati, to je sigurno, ali mislim da samo treba malo da budemo bolji ljudi. Mislim da su nas neke stvari malo iskvarile. Dobro. Počela svoju karijeru za Zvezdama Granda, to je nekako velika scena, kamere, tu se peva uživo. Kako si počeo ja sam povraćala pred svaki nastup. Mene znači, trema. Mene trema razbijala, znači to nije bilo normalno. Videlo se to na snimcima isto, ono. Bilo je momenata se mi ruka ovako tresla. Mm-hmm. Ali jednostavno nekako sam ono u glavi sam se skontrolisala. Znači tu je sve, ono, ajde da budeš lep na kameri, ajde da ti ovo, da ti ono. Znači ja sam imala jedan moment gdje sam pevala i sećam se vrlo dobro da mi je Aleksandar Kapriš dao jednu haljinu koja je imala ovako cirkone preko, ispod je bila postava. To nije ona haljina My Number One čuvena, to je druga bila haljina. I ja sam sad ovako pevala i igrala, ja sam se tu matarala. Ja vidim njega, on stoji ovako na stepenicama i ovako facu naprijed smije se. A vidim, ja mislim da je Žika tada stajao za miksetom i Žika ovako meni ovako pokazuje. A to ide snimanje, znači ja pevam. Ja šta, ne kontam šta mi govori, vidi se na snimku da ja ovako u njega gledam šta. Meni je čitava postava se podigla, meni je donji veš se video, cirkoni su ostali pre, ja se gubim, gotovo. Ja se gubim na sceni, ja više nisam skoncentrisana ni na pevanje, ni na šta, znači vidim njega tamo koji se smeje kao zlotvor jedan. I nisam mogla da verujem šta se desilo. I naradna pesma, ja sam ovako stajala kao kip, pošto sam tad pevali dve pesme, sam kao kip ovako stajala, nisam se mrdala. Znači, bukvalno se nisam pomerala, samo da se ta postava ne bi više podizala. Znači, tako da, zamisli to da mi se desi na Euroviziji. Došlo do prekida programa, kao zbog čega? Zbog predstavnice iz Srbije. Ono, ja, stop, live. A ono su bili početci. Pa opet početci, kako god, znaš, u momentu te to nešto dekoncentriše. Znaš, jer ti znaš da ti nemaš više ponavljanja toga. To je to. Snimaš i ćao, nema više. Razumeš? Da. Ja kad sam došla prvi put na audiciju za Zvezde Grande i kad sam prošla ovaj krug, pošto svi misle sam preko veze ja upala, nisam. Dobra. Ja sam prolazila audiciju i došli smo sada na okuplje i sećam se Vesna Milanović ovako kaže, jer imate svi Facebook i Instagram. Ja jedina dižem koju kažem, ja nemam, jer sam ja to ugasila. Kaže na meni, moraš tu pa nemaš tako ljubav. Ja kažem, rekao, ali ja ne želim. Mora, jer ja stvarno nisam. I hoću da poznajem Twitteraše jer su mi javljali ljudi, kaže, ono, baš te gotive, ono, podržavajte. Mislim, vjerojatno zato što ovako i pričam i ono, nemam problem da kažem neke stvari. Mislim, nikog javno ja nisam u principu prozvala. Od kad sam u medijima, ja samo odgovaram na optužbe. Ako me neko za nešto optuži, naravno da ću da se branim. I naravno ako me neko nešto pita, ti kao novinar, ako me pitaš za nekoga konkretno, ja mogu da ti kažem moje mišljenje. I to je to. Eto, tako da mislim da je to jedan od razloga. A što se tiče My Number One, mislim da je to jedan epski moment bio u Zvezdama Granda i mislim da se sve onako i začinilo i sa mojim ocem koji je ono, koji je bio tu i to je bilo tako dobro sve ispalo. I preponosna sam na taj nastup. Više sam ponosna na nastup gdje sam pevala Gusta mi magla padnala jer sam bila jedna od prvih koja je počela da peva taj kosovski splet pesama u takmičenjima. I onda sad smo došli do toga da se masovno pevaju te pesme i meni je drago zbog toga jer trebaju etno naše da se neguju pesme i to je to. Ja mislim da si možda mogla na bolji način da iskoristiš to takmičenje Zvezdama Granda ili si zadovoljna ishodom? Pa ne, mislim da nisam mogla. Ono. Jedino da sam tati platila pa da me progura da budem ovdje. Šalim se. Ne, to mi je sad ovo smiješno, ova aktuelna čuvena tema oko plaćanja, ko je ispod koga kleko i ostalo. To mi je stvarno presmešno.
znate šta, ja mislim da stvarno tamo je, pa mislim, ono, da kažemo, pošteno, razumeš, ono. Ovaj, tu je najbitnije to finale koje dođe, kada narod i publika glasaju i tu priče nema. Znači, narod je taj opet koji odlučuje o svemu i to je to. Mislim da je, da je ovo možda i neko, neko možda pokušao malo da dođe do svoje, jer vidjela sam da se posle cijela ta situacija zapravo dešavala pred emisiju da će se taj momak pojaviti. Da je malo se digao hype, da je malo onako, ajde malo sad priča neka. Čak sam i videla da je nešto pomenuo da je moj otac uzeo pare. Mislim, druže, da ti kažem nešto, ovaj, to si sad rekao nikad više. Ovaj, zna se da moj otac, zna se ko je moj otac i tako da ovaj, to je stvarno glupost. A mislim da su ljudi stvarno u tom žiriju svi itekako ljudi koji su na pozicijama i mislim da to nikom nije potrebno. Mm-hmm. Eto. Da, sad je to aktualna tema oko Snežane. Ma mislim, to je stvarno, Snežana je, ja Snežanu jako volim i poštujem. Ja sam, mene Sneža zna od ovo lično i kad sam se rodila i ovaj, stvarno, bez veze. Mm-hmm. Bez veze pokušana da se baci ljaga, eto. Ne pratiš se, ovaj, ne kažem zna drugu, Zvezda Granda. Pa kažem ti ne, slabo, zato što mi tata onako ispriča u principu sve i onda ono... On uvijek ima najmanji kandidat. Bar tako čini. Sad ove sezone ima četvora. Voli da čovjek da putuje, razumeš, ono i to nema uzme. Znaš kako, on uzme kandidate s kojima nema puno da se radi i, ovaj, i onda njega glava ne boli, razumeš. Nema puno da se radi to sve i onda... Ovaj, on tako ode sa Kijevom, voli da ode, znaš, ono, ode u Bosnu, evo, otiši sad neku svadbu malo do Bihaća, ovako, razumiješ, to i boli ih, razumiješ. Njega se pročito da se oselila od njih, presadila se u stan, zato što je on puno zvocao. Joj. Ja to istina sad je nešto provučeno? Sad je ovako, ne budeš li se udala, vratit ćeš se kući. Ja kažem, nema šanse, rekao da ću da se vratim. Nema Boga, rekao da ću da se vratim. Lepo mi je, neću da se vraćam. Ove, ali sam svaki dan. Ono. Znači, mene tata zove, baš juče to bilo. I ja se javljam na fiksni, bila sam kod mame. Halo, on, ti si još tu? Kad ćeš u stan? Ja kažem, sad ću, ajde ponesi te kese, idi u stan. Zašto ja ko hrčak pokupim sve kuće što mi treba i odnesem u stan. I onda me tata zove, tipa oko 9-10 uveče. Dunja, evo je žvać, jed, samo jede. Ovaj, tako da ono, naš imamo jedan, ej, mi imamo super odnos, znaš. Ja ono, stvarno sam s njim izgradila jedan onako perfektan odnos, tako da ovaj, mogu sve da im kažem i ono, baš smo onako dobri. Jesi kupila stan ili si podstanar? Pa kako crni podstanar? Kupila stan? Kupila stan. Da. Pitam sam zbog ovih cena, negdje je ludilo. Pa ne, ja sam to kupila. Da. Mm-hmm. Jel znaš da kuvaš? Znam kad hoću, kad neću ne znam.